Nakon višegodišnjeg rada i školovanja u Americi, kant-autorka Nevena Djordjevic ponovo je u Beogradu, gde je pre par dana predstavila novu pesmu. Ovo je jedan od povoda Neveninog gostovanja u Kulturnom dnevniku. Dobroveče i dobrodošli. Bolje vas našla. Ovog vikenda predstavili ste pesmu Lena. Tema je ljubav, ali i otuđenost i nostalgija. To su teme koje nekako vezujemo za umetnike koji stvaraju van prostora svoje zemlje. Šta je iniciralo ove stihove? Upravo to. Život u Americi, meni je jako simpatično kada mi ljudi kažu ah, blago tebi, ti si u Americi, sve je divno, sve je krasno, ali nije baš tako i ova pesma je zapravo rezultat mog emotivnog rastrojstva kada sam tamo i daleko od svoje porodice, svojih prijatelja. I napisala sam pesmu dok sam bila u Bostonu i dok mi je mnogo nedostajala moja sestričina koja se zove Lena. I bukvalno mi je trebalo 15 minuta da napišem pesmu. I evo sada je, svi slušamo. Saradnja vredna pažnje, vredna pomena je album Nevena. Šta je zabeleženo na tom izdanju? Album Nevena je snimljen u kolaboraciji sa Majkom Palasom, koji je iz Švedske. On je jako talentovan producent i kompozitor. Uradili smo 11 pesama. Album je dobio naziv po mom imenu. A potpisan je sa rekord labelom iz Italije, Frontiers, koji su poznati za rock muziku. Tako da je onako malo brža muzika, upbeat, što bi se reklo. U prethodnom periodu ste stvarali i nastupali u Njujorku i Bostonu na kultnim pozornicama i scenama. Pa šta znači napraviti te prve korake na tako ozbiljnom i kompetitivnom tržištu? Ja mislim da je meni pomogao Berkeley, naravno, i dolazak u Boston dok sam bila mlada, još uvek student, gde sam imala priliku da upoznam mnogo ljudi i to mi je pomoglo da i nastupim na mestima kao što su Gotham Hall i Berkeley Performance Center i Rockwood Music Hall u Njujorku. I kroz to moje školovanje upoznala sam mnogo poznatih muzičara sa kojima sam sarađivala. Kao i Amira Medunjanin je bila na folk festivalu pa sam s njom pevala. Tigran Hamasyan, koji je jako poznat pijanista. I to da. Diplomirali ste pevanje i muzičku pedagogiju na Berkleyu i sada to svoje stečeno znanje delite sa svojim studentima, odnosno sa polaznicima svoje muzičke škole. Pa recite nam nešto o njoj. Gde ona može da se pohađa? U kojim gradovima? Škola se zove Monody Music School i započela sam je u Bostonu. Počelo je sa 10 studenta, sada imamo 70, što jako sam ponosna na to. Onda smo istu tu školu otvorili u Los Angelesu i sada je otvaram u Beogradu. Dakle, polaznici će imati priliku i ovdje da idu na časove kod vas, je li tako? Možemo da se nadamo da ćemo vas vidjeti češće? Vidjet ćete me, jeste. Ima još mnogo projekata kojih će biti ovih u narednih par meseci na kojim radimo, ali jedan od projekata jeste škola i imamo mnogo iznenađenja, koncept je drugačiji i mislim da će se mladim polaznicima i muzičarima jako dopasti. A i posvećeni ste pisanju novih pesama, o tome ćemo uskoro sigurno razgovarati. Hvala. Jesam. Hvala što ste bili naša gošća. Hvala vama. Gledali ste Kulturni dnevnik. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program RTS-a.